Zdravo, dobrodošli na moj website. Bitno je da znate da ste na pravom mestu, u pravo vreme. Verovatno ste se već pitali da li je moguće i kako je moguće da imate ujedno više vremena, da radite stvari koje volite, da putujete, da se zabavljate i ujedno i više novca. I ono što hoćemo da podelimo sa vama je upravo to. Ako želite da saznate kako sam ja to ostvario i hiljade drugih ljudi širom sveta i ujedno neki od naših ljudi, možete uneti vaše podatke sa strane i u sledećem videoklipu ćete dobiti više informacija. Vidimo se u sledećem videoklipu.